Kol centar gradske uprave Pirot prima svakodnevno pozive starijih građana. Prema rečima koordinatora Gradskog štaba za vanredne situacije i koordinatora za rad sa volonterima Sretena Savova, juče je bilo više od 150 poziva kol centru. Radilo se izuzetno puno u kol centru, volonteri i omladinci to rade svaki dan. Data su uputstva, ostvareni kontakti, čulo se šta ljudima treba, kakve su im potražnje, kakve su im potrebe. I već danas su sačinjeni nalozi za obilazak terena i pruženje usluga korisnicima kojima je pomoć potrebna. 20 naloga je pisano danas, a juče je bilo sigurno preko 150 poziva gde su data razna objašnjenja. Mi često pozivamo da ljude da gledaju u svom okruženju, da se snađu, da u selima gde se ide, da onaj ko ide da pruži pomoć i drugima. Dakle, kod snabdevanja neka budu svi solidarni da tamo ko ide, rekli smo i na Facebooku i drugim društvenim mrežama, ako neko putuje u selo, neka to objavi, neka svi znaju da on ide toga dana u selo i da mogu da odnesu nekome potraživanja koje su im potrebne. Gradski štab ima više od 140 volontera koji imaju identifikacione kartice i dobijaju zaštitnu opremu. Vremenski uslovi ne ometaju njihov rad. Juče smo intervenisali u nekoliko pravaca, dakle javno preduzeće Komunalac, prema Sinjoj Glavi, prema Prisijanu Kamiku, onda ovde u Kotlini su barem obišli teren Držina Petrova Svojnegovac i išli su ka selu Dojkinci, Rosomač, Jelovica i ovamo su išli prema Zavojskom jezeru. Dakle, ti putevi, putni pravci su pročišćeni. Mada od jutra već imamo opet pozive iz Velike Lukanje, iz tih sela oko Zavojskog jezera, da je opet tokom noći došlo do većih snežnih nanosa, pa ćemo videti danas kako ćemo da intervenišemo. Evo, još uvijek je hladno vreme, ne verujemo da će doći do naglog otapanja snega. Kol centar gradske uprave Pirota radi svakog dana od 8 do 15 sati. Brojevi telefona su 305 567 i 305 577. Namenjen je starijim osobama kojima je potrebna pomoć u nabavci i dostavljanju osnovnih životnih namirnica, higijenskih sredstava i lekova.